Tako to je to uglavnom od ljudi koje poznajem, ali možda neko iskoči u nekom trenutku. Evo ima kuma Pingvina, ima Rukavicu, ima Jovan Peć, Fanpeć 3, Ena Elita ima 4, bravo ljudi, super top. Tako da daj Pecu da zaspira. Pa nije slobodan, mislim nisam ni ja pa ne mogu možda da vidim, ali evo kad završim. Vladu Tomović, ne bi igrala ja sa njim. Enče, mene mnogo zanima tvoje mišljenje o prisustvu muža na porođaju. Stvarno, zašto vas to zanima? Pa moje rođenoj sestri, najmlađoj, koja se porodila dok sam ja bila unutra, je muž bio na porođaju. Zašto sam ja rekla, zašto Lana, WTF, čemu, što ti je to trebalo? Ja ne bih voljela da bude tu i to je to. Bez obzira, gore, dole, gde god, nema šta on tu da traži. S neke strane bih voljela možda u nekom trenutku da je on svestan toga kroz šta ja prolazim da bi se to dogodilo, da bi mu podarila naše dete. Ali s druge strane ne bih voljela da me gleda u takvom stadijumu niko od mojih. Znači, ni sestra, ni mama, ni niko na svetu. Ljudi, ja kad mi je loše, kad povraćam, nema kao dođi mi, budi mi tu. Pali, zatvorim se mrtva bolesna u sobu i premirem sama sa sobom. A druga stvar koja bi me vrlo moguće isfrustrirala je to što muškarci ne shvataju ozbiljnost nekih slučajeva, nekih situacija i onda, na primjer, 4 dana mog premiranja ovde, groznice i temperature, rastajanja od života, znači gorim, znojim se za svoj život, borim se, Peja govori svojoj mami na telefon. Ne znam, ona pita, je li dobro je Ena? Pošto 4 dana za redom gorim, a on kaže, ima neku temperaturu 37 sa nešto, pritom se nisam ni merila, lik je sam procenio, to zato što ja nisam neka razmažena, eto, Šukuran, mašallah. Tako da, iznerviralo bi me kad mi rekao, eto viš za čas, eto šta, pa neke žene se porađaju po 26 sati, šta ti samo za 7? I onda bi ja izgorela, tako da bolje da ne bude tu. I to je to. Hello! Dije, hak ta'am, bebe, faqir. I understand. Ok, ljudi, ako može neko, neka ode nekim tapkam. Eto. Nek par vas pređe tamo nazad, tamo kod njih, to sam mislila, da tapka. Eto, na jednu temu ja vam se raspričah, ali dobro, volim me tako kad vi mene nešto pitate pa da mogu da pričam, Peki bi pao u nesvest. Ja se nešto rasplačem, a Peja dođe i lupka me ovako i govori dobro. Ko u filmu, Opa, imamo Rukavicu.